Na vežbama pod nazivom Prolećna oluja će učestvovati oko 7000 vojnika iz nekoliko država članica NATO-a. Ruski vojni ekspert Ivan Konovalov ocenjuje ove vežbe kao ofanzivne. Jedinice NATO se nalaze pored ruskih granica, što predstavlja direktno kršenje osnivačkog akta o uzajamnim odnosima, saradnji i bezbednosti između Rusije i blokova iz 1997. godine. U dokumentu se navodi da će strane težiti transparentnosti, predvidljivosti i međusobnog poverenja u pogledu veličine i funkcije vojnih snaga, rekao je Konovalov. U praksi vojska alijanse se neprekidno nalazi u blizini granice Rusije, naveo je ekspert. On je podvukao da će na obuci biti uvežbavanje ofanziva, a ne odbrambene akcije. Pored toga, povećat će se udarna komponenta vežbi bloka, posebno u istočnoj Evropi. Već sada to zapažamo. Naprimjer, sama činjenica da će francuska tenkovska četa i jurišni helikopteri Velike Britanije učestvovati u prolećnoj oluji govori o pripremi ofanzivnih, a ne odbrambenih akcija. Kako se promoviše na zapadu, objasnio je Konovalov. Ekspert je vežbe nazvao provokacijom i naveo da upravo akcije Severnoatlantske alijanse predstavljaju pretnju za Rusiju, a ne obrnuto. Godišnje vojne vežbe NATO u Estoniji će održati od 17. maja do 5. juna.